Gdje ste bre ljudi? Evo nas ponovo u Haca Gaming ljudi. Evo loadujemo se na naš glavni account. Ja ne verujem ljudi, imamo neko veliko iznenađenje. Evo sad se loadujemo upravo na našem accountu ljudi. Pogledajte sad ovo. Pogledajte ovo ljudi. Oh my god. Ajde internet. Please. Bam šakalaka. Legendarni chest. Oh my god ljudi. Ja ne verujem ljudi. Znači, ja stvarno ne verujem. Evo borba ljudi. Znači, legendarni chest. Oh my fucking god. A u shopu imamo legendarni chest. Ja ne verujem, brate. Znači, ja pišem OMG. Ovo je malo prije dobio elektrovizor da, evo elektrovizor da ispričate, dani. Znači, evo, nemoj da vrišeš ljudi. Znači, ja sam stvarno srećan. Ne znam baš da ćemo stvarno sada dobiti epic chest. Evo, mi idemo njega odmah da stavimo da se unlockuje. Ljudi, imamo 40k golda. Evo, ako možete da pogledate. 45 u stvari. Čekamo elektrovizor da ljudi u shop. Pa neću, ako mi, na primjer, sada večeras izađe elektrovizor, neću ga kupovati, u legalnom često bi voleo da dobijem, evo ljudi, šta bi voleo da dobijem? Voleo bi elektrovizor ili princezu ili graveyard, duplikat. Ljudi, evo lik se sad nešto naljutio, šta da mu radim? Ljudi, evo mi ćemo sada idemo jedan live battle. Znači, samo da vidim da ću da dobijem epic chest. Znači, može graveyard na drugi level, to bi bilo fancy. Ko je? Ljudi, kupio sam drugi telefon opet. Pa sad tastatura, mislim ono, novo. Evo veliki pozdrav za Marka Ćirića, što je bio sa mnom da kupim telefon, tako da, evo veliki pozdrav za njega. What the fuck? Znači, idemo ljudi jedan battle. Oh my god. Ja ne verujem ljudi. Ja, znači, stvarno ne verujem. Da sam ja dobio legendarni chest po drugi put. Prvi legendarni chest na ekskurziji, drugi legendarni chest sad. Znači, ja stvarno sada ne verujem ljudi. Ne znam što da vam kažem, ali ja stvarno ne verujem da sam ja dobio legendarni chest. Ja sad ćemo ovako. Ne znam što da vam kažem. Mogu jedan zep. Znači, stvarno ljudi, znači, ja nemam reči ljudi, stvarno šta da vam kažem. Znači, ja ne verujem da sam ja dobio po drugi put legendarni chest ljudi. Na drugom akauntu, na aca.it sam dobio magical chest. I sad na ovom legendarni chest. Ljudi, znači, a znaš koja je fora šta je bilo? Na mom drugom akauntu, ja uđem na njegov akaunt, pošto mi je dao da mu igram. I ja sam ušao na akaunt i otvaram free chest. Kada ono Sparky unlockujem, znači ljudi imam i screenshot, možda ću ga staviti negdje na ekranu, ali možda ljudi, znači i dobio sam jednom liku iz Crown chesta što mi je dao akaunt da ga boostujem, iz Crown chesta Ice Wizarda na level 2 ljudi. Ja nisam verovao, znači ja sam rekao, znači ljudi ako želite da vam otvaram neke dobre chestove, evo ja ću da vam otvorim, evo za džabe brate, samo dajte mi da otvorim za klip i ljudi, znači
Ja stvarno ne vjerujem da sam dobio opet. Znači, opet kažem, ne vjerujem da sam dobio legendarni chest. Ako pobedimo ovog lika, bit će fenomenalno. Da vidimo da li će dobijemo epic chest. To me zanima. Ljudi, za ove krune se dosta trudimo. Ljudi, znači... Oh my god, neću da dosadim više. Samo već znate šta hoću da kažem. Tako da... Ljudi, volio bi svako da dobije i da bude srećan kada dobije legendarnu kartu. Ljudi, ja ne znam šta da vam kažem. Ne znam. Znači, po drugi put legendarni chest. Ja za to nisam verovala da će da dobijem i drugi put legendarni chest. Ja za to stvarno nisam verovala. Ali kunem vam, nisam verovala. Ne, kulo, ej! Majmune, jedan pederski, nabijem ti familiju usta i majci. I deti, majci, familiju usta, mamu, jebem pedersku. Ne, vez ljudi, sad ćemo mi da ga napadnemo. Ako nešto pidan klep i napadnem ga da stavim sam da ću dobijemo legendarnu čestu i to je to. Evo idemo sada ovako. To je to super. Dobro smo ga sad napali. Dobro. Evo bacit ćemo sada. Ne, Graveyard! Koji mi kurac, brate, ne znam šta mi je. Alo, klinjo. Ne znam šta mi je ljudi, znači katastrofa, nešto. Znači nešto stvarno, ne znam šta vam kažem. Prebaci ga preko reke, please. Aj, još jedno. Pičko jedna, prebaci ga preko. Znači, ljudi, ja stvarno ne znam šta vam kažem. Nema veze, ljudi.